Vlado, pozdrav tebi, javljamo se iz gradske uprave, ti si rekao u najavi, zaista nam je vreme pokvarilo planove da naše sagovornike uključimo sa lica mesta, odnosno sa stajališta u gradu, ali eto, mi ćemo danas znači govoriti o autobuskim stajalištima čiju izgradnju je finansirala gradska uprava. Sa nama je savjetnik za saobraćaj gradske uprave Slobodan Rančić, kome želimo dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Eto, bio je plan da danas se nađemo na licu mesta na lokaciji, ali eto, mi ćemo to kasnije kamerom zabeležiti. Dakle, gradska uprava je finansirala postavljanje ovih stajališta, to sve u cilju ispunjenja zahteva građana, je li tako? Tako je, gradska uprava je na neki način uslišila sve te zahteve građana i mesnih zajednica da se na najfrekventnijim stajalištima gradskog i prigradskog saobraćaja postave nadstrešnice kako bi se na neki način i povećao i komfor korisnika javnog prevoza, a sa druge strane naravno i njihova bezbednost. Koliko je stajališta postavljeno i da kažemo koliko u gradu, koliko u selima? Postavljeno je ukupno 13 autobuskih stajališta, odnosno nadstrešnica na autobuskim stajalištima. Od toga su 5 nadstrešnica na najfrekventnijim stajalištima u gradu, a 8 je u prigradskim naseljima i selima. Da kažem, ovo je projekat gradske uprave i javnog preduzeća za planiranje i građevinsko zemljište, je li tako? Tako je, projekat je finansirala gradska uprava iz budžeta grada Pirota. Nadzor nad izvođenjem radova vrši javno preduzeće za planiranje i uređenje građevinskog zemljišta i ukupna vrednost radova je 3.442.000 dinara bez PDV-a. I koliko je, da kažemo, na neki način to bitno i, da kažemo, za građane, ali i za njihovu bezbednost? Pa pored onoga što je najbitnije u javnom prevozu, a to je da se poštuje osnovni red vožnje koji imaju prevoznici, jeste i da se urade ta mesta gde oni čekaju autobuse, dakle autobuska stajališta, da se postave ta neka propisane nadstrešnice koje će ih zaštititi od ovakvih vremenskih prilika kao što su, na primer, danas, i to povećava njihov komfor i na neki način privući će nove korisnike javnog prevoza koji bi trebao u većoj meri da zaživi. Sa druge strane, povećava naravno njihovu bezbednost, jer se tačno vidi gde je propisano mesto za čekanje autobusa, oni su zaštićeni i od drugih učesnika u saobraćaju, tako da je to sa aspekta bezbednosti takođe dobra stvar. Rekli ste poštovanje reda vožnje, pa na neki način hoću da vas pitam i o tome kako funkcioniše gradski, odnosno prigradski saobraćaj, da li prevoznici, da kažemo, odmah da kažemo, poštuju red vožnje? Trenutno gradski saobraćaj i prigradski funkcioniše korektno, da kažem dobro, redovi vožnje se poštuju, posle one male krize koju smo imali na dve gradske linije i jednom paketu prigradskih linija sa jednim od prevoznika. Nažalost, ugovor sa tim prevoznikom je raskinut, gradska uprava je morala da angažuje nove prevoznike, sklopljeni su ugovori sa prevoznicima Tanez iz Pirota i Jeremić prevoz iz Niša, oni su preuzeli obavljanje prevoza na tim linijama gradskog i prigradskog saobraćaja i to sad funkcioniše veoma korektno. Naravno, postoji mali period usklađivanja, novi prevoznik još uvek nije do detalja upoznat sa redovima vožnje, ali sve su to neke stvari koje se rešavaju u hodu i prevoz funkcioniše sasvim korektno. I samo još jedno pitanje, prevoz meštana do, da kažemo, staroplaninskih sela, kako se to odvija? Prevoz do staroplaninskih sela funkcioniše po posebnom režimu saobraćaja, sada ide zimski red vožnje kada se vrši redukcija određenih polazaka, naročito do tih najudaljenijih planinskih sela, tako da se zbog uslova puta kada je sneg i kada je takva situacija, neki polazci i ukidaju u tom zimskom periodu. I hoće li biti, da kažemo, svečanog otvaranja ovih stajališta, da se vratimo na početak ove naše priče? Pa nema potrebe. Ili su ona već otvorena? Stajališta su već u funkciji, tako da nema potrebe za nekim svečanim otvaranjem. Stajališta su u funkciji, na lokacijama, tako da građani mogu bez problema da ih koriste. Hvala lepo. Eto, kolega Veljkoviću, bio je naš sagovornik Slobodan Rančić, savjetnik za saobraćaj gradske uprave. Govorili smo, dakle, o stajalištima u gradu. Mi ćemo danas, toku dana, uprkos lošem vremenu, snimiti ova stajališta i možda čuti i nekoga od građana koje ćemo pitati šta misle o tome. Eto, toliko ovog jutra iz gradske uprave Pirota.